U srednjoj medicinskoj školi je organizovana pokazna vežba koja obuhvata gašenje požara, evakuaciju iz objekta i pruženje prve pomoći sa ciljem da se prezentuje pravilno reagovanje i postupanje sa povređenima, što je od posebne važnosti za buduće zdravstvene radnike. Medicinska škola kontinuirano radi na podizanju svesti učenika i zaposlenih o tome koliko je prevencija značajna. Želili smo da danas, pošto smatramo da je ovo jako bitno, uvežbamo organizaciju i puteve evakuacije da bismo se što brže i bez povređenih evakuisali iz objekta. Panika je u ovakvim situacijama najveći neprijatelj, pa smo želeli da situacija izgleda što realnije, a da zaposleni učenicima svojim ponašanjem pokažu kako treba da se ponašaju u ovakvim situacijama. Požar će biti simuliran u prizemlju škole gde se nalazi razvodna tabla strujna. Imamo 5 minuta da se evakuišemo iz zgrade. Jedan učenik će ostati u najudaljenijoj prostoriji škole. Njega će naći vatrogasac spasilac i izneće ga iz škole gde ćemo naši učenici koji ove nedelje obavljaju vežbe iz prve pomoći ukazati istu. Oni su se potrudili i napravili su realistične prikaze povreda koje su uobičajene u ovim momentima. Ova pokazna vežba je prilika da se provere sposobnosti kako zaposlenih u školi i učenika, tako i članova vatrogasno-spasilačkog bataljona. Suština ove vežbe je da se vidi reakcija ljudi zaposlenih u ovom objektu i takođe đaka i da se vidi pravovremena reakcija vatrogasne jedinice, znači realno stizanje do lica mesta, lokalizacija požara i likvidacija požara. Situacija je takva da je koristimo da proverimo znači, spremnost i našu i svih onih koji se nalaze u ovom objektu. Javno pokazne vežbe su jedan vid upoznavanja ljudi s onim kako da se ponašaju u tim vanrednim situacijama. Mi još kroz dodatne edukacije dece u školskim i predškolskim ustanovama takođe utičemo na njih da se pravilno ponašaju u situacijama. To su situacije koje su vanredne i bilo kakvo znanje može im spasiti život u takvim situacijama. Učenici medicinske škole su upoznati sa povredama koje mogu nastati prilikom požara i znaju kako bi trebalo reagovati u toj situaciji. Po meni najbitnije je da osnovni učenik medicinske škole zna ovaj prvu pomoć, znači kako da pomogne u ovim situacijama. Najvažnije je da učenik zna kako da sanira opekotine, zato što one mogu nastati tokom požara. Mislim da je najbitnije to da svi budu smireni, zato što ako bude panike onda ne mogu svi lepo da se snađu, da mirno izađemo. Mislim da je to najbitnije zato što u protivnom, ako se napravi gužva, onda može veliki broj da ostane unutra. Učenici nisu samo pokazali kako treba postupati sa povređenima, već su se trudili i da verodostojno odglume i da pokažu kako izgledaju povrede, što je upotpunilo pokaznu vežbu i učinilo je realnijom.